Hit Radio, Hit FM. Ma ti si tako poseban, ne odolji sladak sa svim. Najmlađi novinar u Srbiji, Maksim. Hit Radio, Hit FM, najveći hitovi za celu Srbiju. Ćao svima, moja današnja gošća je Ana Nikolić. Mi se baš dugo nismo videli. Dobro mi došla, Ana. O, hvala ti. Nema na čemu, nego pročitao sam u novinama da tražiš dečka i... Nisam znala da će to tako da se protumači u javnosti. Pa evo, vidi naslov. Evo, lepo piše, nađite mi dečka, mnogo sam nervozna. Ovo su malo teške teme, ali nažalost, realnost je takva surova. Ma ništa se ti ne brini. Imam ja jednu super momka za tebe i posle mi se idemo da se upoznate. Ne znam, ja imam jednu osobu koja je... Po meni ima to nešto, to je Putin. Putin? Samo da ti kažem nešto, Ana. On baš ne voli pevačica, a i Suzana Mančić je već bacila oko na njega. Ja se inače bavim glum i mislim ne podnosim gužu i ne podnosim vrućinu. Dobro, pobedit ćeš Suzanu, ajde. Nego za kraj da te pitam, jel tačno da ulaziš u parove sa Mrkonjićem i to umjesto njegove devojke Ane Bekute? Pa na tu ideju nije teško doći jer to je... Po meni, nešto najstrašnije što može se desiti. Što? Producenti se nisu setili mene da pozovu. Pa dobro, pozvao te Mrka. Samo se nadam da se njegova devojka Bekuta neće naljutiti. Neka ona bude najgore. Ana, pst, nije lepo tako da pričaš. Nego, stigli smo do kraja, a i čeka nas moj drugar. Ajde, malo se dotere pa idemo. Ćao, ljudi! Ti si tako poseban, ne odoljiv sladak sa svim. Najmlađi novinar u Srbiji, Maksim. Hit Radio, Hit FM, najveći hitovi za celu Srbiju.